Zima je definitivno period kada svi mi sa suvom kožom imamo dodatne probleme, u smislu da ona postaje još suvlja i da je teško održavamo hidriranom. Ja ću vam danas dati par saveta kako da vašu kožu održite hidriranom i tokom hladnih zimskih meseci. Krenut ćemo od večernje rutine i to od čišćenja kože. Važno je da odaberete nežno sredstvo za čišćenje kože. Moj omiljeni preparat za čišćenje jako suve kože je definitivno Avène Tolerance Extremely Gentle Cleanser. Jako lepo čisti lice i ne ostavlja suvoću nakon. U uputstvu piše da ispiranje nije neophodno, ali ja bih vam ipak preporučio da se umijete čistom vodom. Zatim, ukoliko koristite neki tonik, zamenite ga hidratantnom esencijom. Možete probati Neogenovu Real Ferment Microessence, koja sadrži razne korisne fermente, kao što je ferment pirinča, bifide, zatim razne aminokiseline i mnogo drugih hidratantnih sastojaka. Nakon esencije nanesite serum za hidrataciju sa hijaluronom. Poželjno je da taj serum, osim hijalurona, ima i druge aktivne sastojke, pa ja vam preporučujem Avènov Hyaluron B3 Active Serum koji sadrži 1,5% hijalurona, ali pored toga sadrži i 5% niacinamida, tako da pored hidratacije imat ćete i druge anti-age benefite. I na kraju nanesite hidratantnu kremu. Ukoliko imate blagu suvu kožu, možete probati Cosrxu Hyaluron Acid Intensive Cream, koja lepo hidrira kožu i ostavlja jedan lagani film na njoj. Međutim, ukoliko imate jako suvu kožu, treba će vam neka gusta, bogata krema i definitivno jedan jedinstven proizvod od Uriaža, Xemos Cerat. Radi se o jednoj jako gustoj i bogatoj kremi koja ima čak 25% shea buttera. Vidite, ona je skoro kao neka pastica, međutim, jako se lepo upija u kožu i ostavlja jedan bogat film na koži, ali koji nije masan i nekako neprijatan, već ga koža jako lepo upije. Takođe, u Sephori možete pronaći Ole Henriksen Peptide Boost Moisturizer, koji je takođe jako bogat, gust, sadrži mnoštvo peptida, ali sadrži i parfeme i to dosta veliku koncentraciju. Ukoliko ste osetljivi na parfeme, onda izaberite neki od prethodna dva. Ukoliko volite parfimisanu kozmetiku, onda će vam se Ole Henriksen definitivno svideti. Ukoliko, pored svega, vam koža i dalje bude jako suva, na kraju svega možete naneti vazelin ili eucerinov akvafor, koji je suštinski vrlo slična stvar. Sam vazelin ili akvafor nema mnogo hidratantnih sastojaka, međutim kada nanesete sve ove prethodne korake u hidrataciji, a zatim nanesete vazelin, sprečit ćete isparavanje vlage iz kože i definitivno ćete se ujutru probuditi sa mekom, nežnom i hidriranom kožom.